Aneli, hoću u ovo doba, teo sam prepala u tri, ali ja malo smo kasnije, samo skinem naočare. Dobro večer i tebi, eto da tebe večeras čujemo. Došla si do jednog zaključka što se nekako podudara sa onim što se dešava napolju. Sada si zaključila da se Alibaba u stvari sad bori za tebe. Da te to ne bi čudilo, da on sad ne može se pomiriti sa tim što te izgubio. Kako si došla do tog zaključka i po čemu? Čekajte, ljudi! Pa ne... Da je povezano što što si rekao da pljuje Janjuša... Pa došla sam do zaključka tako da Miljana je ono došla i meni je Janjuš rekao u jednom momentu da misli da nisu zajedno Stanija i on. I onda sam ja zato Miljanu pokušavala pitati da li su oni zajedno, da zaključim, sklapam kockice danima, dolazim do zaključaka nekih. Zanimalo me da li su zajedno, da mogu... Čekaj, Marija! Da mogu da skontam. Marija! Kad te tata jeba. Izvini, molim te. Znači, on je došao i rekao je to. I sad... Ja nisam... Čekajte! Nije bio siguran u to da li je dobro skontao Miljanu. I Miljana je prošla, ja sam pitala Miljana, jesu li oni zajedno? Ne, Miljana je meni rekla on kad je onaj... Nikako nije bio sa Stanijom. Ja govorim njome kako nije bio sa Stanijom. Kad je zvao telefonom. E, onaj, i onaj, pokušavala sam saznati onda da li su oni zajedno, jer meni se ne... Tiše! Nikako mi se ne uklapa, Milane, to da je on sad pojačao ovo sve na najjače, a da je on i dalje... Da, na Janjuša, na mene. Zove ga magarčinom, smrdljiva čarapa. Ma nema kako ga ne vređa, mislim, to je... Ništa novo, ništa čudno. 24 sata se bavi njim. Da, ništa novo, ništa čudno od Asmina. Asmin je jednostavno takav. Tako da, onaj, pokušavala sam, znači, da sklopim kockice, da li su zajedno, jer sve ovo što radi ovako naglo, postoji mogućnost da su raskinuli i da sad on počeo je da mu se sve to vraća i kako gleda mene Janjuša i sve to, mislim, to sam već i govorila, da shvata u stvari da je on mene izgubio. Da. Onaj, tako da, poznavajući njega, ja ga i tekako dobro poznajem, i tekako on shvata da je on mene izgubio. Tako da, evo, zato sam i pitala Miljanu više puta da mi pojasni da li su oni zajedno. U stvari nisam više puta, pitala sam je jedno, eto. Da li su oni zajedno? To me je zanimalo. Jer ako je ona u Americi, on je ostao, mislim, nije mi logično... Ja znam, ali ne mogu da iznosim informacije. Nije mi logično da... Dobro, piše ona meni, da. E, nije mi logično... Milane, ja znam, ali ne smem da iznosim informacije spoljnog sveta. Dobro, tvoja mama ratuje s njim napolju, to je haos. Moja mama? Da. Pa ništa novo, ništa čudno. Zato što je Željka Kunu, svi njegovi ti pratioci... Molim... Da, to je katastrofa napolju. Mog Željka Kunu. Pa oni pratioci. Pa zato što oni nemaju emociju prema djeci, njegovi pratioci. Kao što nemaju ni prema Nori. Tako kako očekuješ da će ima prema Željku. Kratko i jasno. Tako da, onaj Milan, eto, ja ono povezivam neke stvari. Ovo vratno nije očekivao će ga Miljana izdati. Zašto? Evo vidiš, njemu smeta što je Miljana rekla da se ona čula s njim. Znači, njemu... Ma, čuje se Miljana s njim. Ne, on je Miljanu zvao. Miljaninu cijelu porodicu. Prvo je pokušavao, izvini Aneli, prvo je pokušavao da se ubacim u... Tvoja mama je okačila screenshot gde on zove da je sat i 23 minuta taj razgovor i kaže, napisala je na storiju da je on tražio od Siniše tvoj broj. Tako je, moj tata nije hteo da mu da moj broj. Rekao je kad budem stigao kući. Prvo, kako smo stupili u kontakt ja i Teleća glava, je tako što je pozvao diskvalifikovanog i uključili smo se na video poziv. Video sam i sa njime screenshot objavio gde kaže ta druga osoba da ti sve lažeš, da ga ne sluša uopšte. Moram da. Da ti kao sve lažeš, da ne sluša. Zola je rekao. Asmin je napao njega, šta ti si pričao o Miljani? Ja sam se tako spojila sa njim i on meni kaže, evo ga moj prijatelj, ja uopšte nisam znala... Oni su jako dobri, njih dvojica. Ja uopšte nisam znala ko je. Zola i Jasmin.
Ja uopšte nisam znala ko je, kaže da se izviniš mom prijatelju što si ga vređala. I ja vidim čoveka na video pozivu. Dodata sam. Rekao, ako ste vi, izvinite. E, Miljana, zdravo, ja sam Alibaba. Rekao, zbog čega bih se ja tebi izvinjavala? Zbog čega bih se ja tebi izvinjavala? Ja sam iznosila svoje mišljenje na datu situaciju i na temu koja nam se plasira i na to, o tome kakav si ti otac, šta radiš, da ne mogu da ti citiram tačno. Tiše, ljudi! Da ne ispadne da lažem od A do Š. Ali u tom kontekstu je trajao razgovor. Rekao, nemam potrebu da ti se izvinim, to je moje mišljenje, vređala sam te, jer znaš i sam da sam samohrana majka i da ja tebe i još dve osobe poistovećam i u isti koš stavljam. I rekao sam, nemam potrebu da ti se izvinim, ali Milanice, nije baš tako, ja tebe volim, ja tvoju mamu volim, vi ste kraljice, vi ste top, vi ne znate celu priču, molim vas, dozvolite da vam ispričam. Ovaj mi kaže, izvini se mom drugu, ja rekao, ona će ti raditi kako ja kažem, ja, ona se vraća i ja se vraćam za neko vreme, taj diskvalifikovani. Kaže Asminu. Da, kaže Asminu, u elitu. I verovatno je hteo od Asmina, taj diskvalifikovani manipulator, da izvuče novac ili neki nastup ili bilo šta, ko zna šta je ovaj njemu obećavao. Da, obećavao mu je. Da, jer tamo napolju znaš šta radi, neću uopšte da pričam o njemu. Zaobilazim to, pričam kako sam stupila u kontakt sa Alibabom, tako je. Posle toga zove mog oca. Moj otac zove moju majku, kaže, zove me Alibaba, ovaj od Aneli i od Stanije, traži Milenin broj telefona, naravno da mu neću dati, rekao sam mu kad dođem kući da pozove na moj broj, pa ako Milena želi da priča sa njim, neka priča. U tom momentu ja pozovem, pošto su me zvali na čet, nađem broj, znaš kada je grupni poziv, od Alibabe i pozovem ga sa svog broja i kažem mu, slušaj, šta god ti priča i obećava diskvalifikovani, ja niti bilo koga branim, niti me interesuje, niti sam ja nečiji advokat, ti si za mene to i to, ti si prvo dete i onda ga pustim da se on, da vidim o kakvoj strukturi ličnosti reč. Videla sam da je patološki lažov, da ne zna da li je došao, da li je pošao, ne znam čemu potreba njegova da gleda non-stop reality ako ga ova žena ne zanima, a pritom i njegovu lepšu polovinu, kako je on zove moja ljubav Stanija. Evo, rekla sam ti između redova, nisi glupa da su zajedno, kako on kaže. Zvao me iz automobila, sa naučarama. Tako on kaže. Da, ja rekao, čoveče, voziš... Čoveče, voziš, pričaš, udubljuješ, gledaš u telefon, zgazit ćeš nekog. I onda sam htjela, baš zbog toga sam pričala sa njim, da vidimo o kakvoj strukturi ličnosti se radi. Videla sam, ona je moja Nora, ja hoću da je viđam, oni me nazivaju, njena majka, mene Anelina majka naziva kurvin sine, ja ne mogu, ja ovo, ja ono, Stanija je samo rekla u emisiji da će me podržati, ako ja budem želeo da uzmem Noru dok je ona u realitiju, ona je narkomanka. Dobro da nismo gledali emisiju, pa da poverujemo. Da, ona je narkomanka, sad ću ja da ti pošaljem dokaze, ja sam im kuću napravio u Dubrovniku, oni nemaju struju, moja majka kaže, aj, ne lupete gluposti, čoveče, jer sam ja pred roditeljima razgovarala s njim, jer nema što ja da razgovaram nasamo sa njim. Kuću u Dubrovniku sam joj napravio, sirotinja i Bogu si teška, ona je došla, preko Facebooka smo se upoznali, čak i sumnjam da je moje dete, a pre toga kaže moja Nora, koju ne mogu da viđam. Traži je DNK, neko da će tražiti. Nazimaju me kurvin sine, ostale su mi skoro neke... Tražit ću DNK. Storije ili prepiske gde kaže da dete baš ne liči na njega. Da, i to je isto i meni pričao. I mama i ja se samo ovako gledamo. A sad samo ceo dan kači Nori. I mama i ja i tada se samo ovako gledamo. I moja završna rečenica je bila sa njim. Imaš jedno dete koje je u domu, za koje se Aneli trudila da stupiš u kontakt, kakav si ti to otac i prema jednom i prema drugom detetu, ti čoveče nepovezano pričaš, ti se u svojim lažima gubiš, jel ti veruješ u svoje laži ili si toliko bolestan, patološki lažov ili ti si ubeđen da to što pričaš je istina. I on, pa nemoj Miljana tako da razgovaraš sa mnom, rekoh, razgovarat ću ja onako kako smatram da treba, ti si šljam od čoveka i prema jednom i prema drugom detetu, ali da znaš da se Aneli
Pa ti priznao da ima drugo dijete? Substance ne. Niti sam ga ja slušala. Gde je dozvoljene substance, ti ne znaš ko je njena majka, ti ne znaš ko je Sita. Sita mi je također pisao... Ali kakve to sve ima veze sa onišom sa desnom, razumeš? I da. I da je sve tako? Ja sam ga pitala, naravno. Ja verujem, možda je to tako, a možda verujem i njoj. Ja sam ga pitala, zbog čega ti kad si u toliko svečnoj ljubavi... Možeš samo reći koje ti je dokaze poslao. I kako tvoja lepša polovina dozvoljava da ti gledaš, non-stop komentarišaš i gledaš tu ženu. Ja da sam ti lepša polovina hipotetički. Ne bi dala da se gleda. Mrš u pičku materinu, gledaš tu ženu. Zašto imaš potrebu da je gledaš? Terete se u pičku materinu i ti i ona i nastavila svojim putem. Ali morate da se perete do kraja. Jer ste se uvalili da Stanija ne bi ispala proimuiskutentna dama. Jer je sa tobom vjerovatno ušla zbog novca u taj odnos u koji je ušla i sada mora priča da se vozi do kraja, da ne bi ispala... A para nema. Da ne bi ispala k... Jo, ne, moja Stanija nije takva, moja Stanija je zlatna, mi idemo ovamo, mi idemo namo, ne zanima me gde vi idete, ti se za mene šljam, kao i ovaj, kao i... A Ivan? Da, kao i skraćeno govno i svako ko ne gleda svoju decu i digne ruke od svoje dece i ne žrtvuje se za svoju decu, jer za mene je govno najveće. Rekao, Aneli, da li je folirantkinja, da li je ovakva, da li folira u odnosu sa Janjušem, to je moje mišljenje, a mišljenje o tebi, o majčinstvu, ne možeš da osporiš. Jer je ona ušla da zaradi novac za svoje dete, dok ti kupuješ Rolex, radiš to i to. I moja zadnja rečenica je bila, ostavio si prvo dete, ja sa tobom nemam o čemu da razgovaram, ti si patološka lažovčina, pričala sam sa tobom samo da bih videla ko si zapravo ti, da bih... Tiše! Da bih mogla da ustanovim, smatram da si bolesnik, da si patološka lažovčina. Dobro, sad se ponavljaš, nisi. Da, i onda, Milane, pričam ti detaljno, i onda on poziva moju majku, mog oca, šalje ovo što si me pitala, neke budalaštine... Slike moje, kakva sam ja pre bila. Slike kako je pre bila. Kako su to dokazi? To sam videla, kuću neku koju je snimao, a nije snimio tu napravljenu. Ma ko zna čija je to kuća? A nije snimio tu napravljenu za koju kaže da je on napravio. Ti ne znaš zbog čega ja hoću Noru da uzmem, zato što živi bez struje, bez vode, ona nema od čega da živi. On je okačio bez sliku mene i Site. Dete mi prosi. Ja sam kao novinar gostovao na drugoj televiziji gdje ona bila učesnik, sećate se. Ja sam gore u studiju sliko sa svima. I evo kaže zašto brani Aneli. Zbog toga hoću da ga uzmem. Kao ja branim Aneli, ja Aneli napao prvi zaleno ovdje. Dete me prosi po tramvaju, pa onda posle 5 minuta kaže, a pitaj ko je Gedža, jer ona je spavala i sa nekim Gedžom. Traži ću DNK. Pa onda kaže, ja moju Noru hoću da viđam. Ali me njena majka vređa, kurmin sine, celu moju porodicu vređa. Ma kakvi, ma nije mamu nazvao nikako, pa mama je reka prvo pitanje koje se pitala. Pa te njegov, kako je ono objavio te neke s tobom prepiske? Ja se uopšte sa njim dopisivala nisam. Eto, on je objavio nešto. Uopšte, Milane. Uopšte, ko zna što je on napravio, ja njemu jednu poruku... I Zola je objavio, Zoli demant, da ti sve lažeš Zola napisao. Ne bi me čudilo, naravno. Milane, on je bolest, on je snimio neku kuću koju on radio, vjerovatno, u gradilištu. Tamo je rekao da je Zola mu piše, ti znaš moje mišljenje o tebi i znaš da je kraljica Stanija za mene i drži se te žene i to mu je Zola napisao i on čovjek objavio sve. Ma dobro, Zola je ološta, pa ološta. Tako da... Da, fanovi od... Tako da Milane toliko... Pratioci od vas. Tako da Milane toliko, to već sadio smo kakvom profilu je reč. Kaže, ko na ovom svetu može da kune ovog anđela? Napisala je zbog nečega, zbog realitija. Šta imate da kunete dete? A ja se stresira moja mama zbog toga. Ne, pa kašta, koga to zanima? Ko je Željka kleo i izmet mu pojao, govna mu pojao. Kako se to kaže? Ti ljudi koji kunu, njima će se vratiti. Šta ti rekao za Janjuša? Za Janjuša? Čekaj da se setim samo sekund. Je ti pominjao da ne rani ni svoju čerku, a daje njegovu? Da, aha, izvini. Zato što to piše stalo. Da, kao, zašto je Janjuš doneo... 40 dana nije prošlo, on ga je već metnuo, ožalošćeni, mnogo žali, ja se izvinjavam, mnogo žali svog brata, on je kockar nešto u tom smislu, nema emocije ni prema kome, ni prema čemu, pitaj ga zašto je doneo sliku moje Nore, a pre toga kaže
Geđa i neki DNK, kako je posle toga... Pa evo Milan kaže da kaže svi se od Nore. Da, rekao je... Sad se sjetio da vas... Sačekaj, otići mi misao. Samo na ruka, sve je obrisao ono staro. Ja sam htjela, kaže, ženu normalnu, ona ode, kaže, sa drugaricama 3 dana na after, ode u goste kod drugarice na kafu, 3 dana je nema, 4. dan se vraća, ja ne želim da moja Nora živi. Ne mogu ja reći sad da on nije 10 dana kući dolazio. Da moja Nora živi, kaže, a ne znam šta se taj, sad ne znam da ti citiram kako te nazvao, zamišlja, 40 dana nije prošlo, on ga je već metnulo, toliko o tome koliko žali brata, ni 40 dana nije mogao da ispuštuje svoje životinske nagone. I šta mi je rekao za Janjuša? Da, što je donao sliku od Nore. Pa nije njegova, kako? Od Nore, kaže, što nije donao sliku svoje krune. Ja mu kažem, koliko znam, Janjuš ima sliku. Zato što sam ja Janjuševa djevojka i zna koliko patim za svoju čerkicu. Nema što on slike, izvini, moje čerke da donosi, neka donosi sliku njegovog deteta. I neka zove svoje dete, nešto u tom smislu, na video poziv. Kaže, prekršio se, poslao 300 eura. Ja kažem, ti ni dinar nisi poslao. I onda je on meni slao nešto minus 1000, minus 500, minus 700. Ja nisam ni gledala datume. Slao mi je pregršt poruka. Ja ni na jednu nisam odgovorila. Mama zna šifru mog telefona. Navika sam na te minus ovo poslati, ovo poslati, ovo poslati. Moja mama zna šifru mog telefona, ali je dekodiran. To je onaj lozinku koju sam zabravila, pa možda i nema sve, jer sam ga odnala u servis Milane i znaš kad se resetuje telefon, kad se zaboravi lozinka, da se svi podaci brišu. Tako da, apsolutno... Niko nikad nije rekao Milane da on mene će da... Znači, on je htio u suštini, da samo rezimiram pa da ti... Da napadam Aneli Janjuša i da će mi se on odužiti financijski, financijski ili ovako ili onako... A šta će to njemu pomoći kao osobi? Evo sad...